Tako smo saznali da ovo navodno nije nikakav dokaz otpornosti kofera za vas i da navodno trebamo spakirati taj kofer i poslati ga avionom, pa ćemo vidjeti. Tako smo se spakirali i odletjeli avionom na odmor. Je polipropilen najbolji materijal za kofere? Ja bih rado išla još jednom na odmor da to isprobam, da,